Da, da, možda im se obratiš šta god hoćeš da kažeš. Evo i sad me gledaju kući. Vidimo se uskoro. Sale, spremi ploču. A što vam ti bilo šta? Uradi pripreme za kuću. A volim vas sve prijatno uđenja. Šta ne znam? Majstore i krećemo rad čim izađemo. Ja a to sve završene portale ima? Ta pisma. Da. Svako pismo ima portal. Pa da. A malo su. Čaša vina i muzika. Moje pismo je soba kući. Stigne sad za 5 minuta. Pismo stigne za 5 minuta. Stigne bre pismo kući sve. Zvonim telefonom, pošaljete me liberide. Ma stigne, pa ovo stigne bre, Mićo. Ne, pošaljete sad odmah. Prvo na Pinkrese, izađe pa onda ide dalje. Ne, ne izađe na Pinkrese. Nemojte ljudi, nema na Pinkrese. To su lična piši. Nemo, zatvoriš ovo. Pusti, Bane, da su lična pisma. Pišeš lična pisma na televiziji, Mićo. Daj bre, koje lična pisma? Moje pismo od prošle godine je bilo na portalu. Ne lažem. Ne lažem. Da, izumiraju te u oko ovdje. Ma bilo na internetu, šta ti je? A daj, neće se raspravljam. Važi. Bija si ti na portalu, Pinkere. I pismo. Nije ni bitno, ljudi, pišite pismo, uživajte. Imamo manje pola sata, imamo to za razdruje. Zato je obzira da imam djede. Piši devojci, Gagi. Napiši devojci, brate. Ako nisam zaboravio. Zaboravio, Gagi, ima devojci. Kao sam danas primao. Hajde, Miro, završam. Pa spakuj, stavi ga tamo. Jebe. Gagi, napiši, brate... Samo to ću ja uzeti jednu kemijsku odmah na znači. Nemam se zaraditi, jer danas si. Nemam zaraditi. Napiši Adriano. Ne, ne, volam devojci.